Ne, ne, pustite vi što će da glasa Skupština. Kako ćete glasa anketni odbor? Tamo imate i odbornike Zajedno i odbornike G17 i odbornike radikalne, Srpske radikalne stranke i odbornike DSS-a i Nove Srbije. To su oni. I SPS. Odbornici Srpske napredne stranke? Oni nisu. Ne mogu. Nisu zato što oni da bomali su nova grupa. I demokrati treba da budu tu. Zašto nisu oni? Mislite sad nisu oni. Aj to da gledamo. Zašto? Šta im smeta da budu tu? I meni je ovako na pameti nešto drugo. Dakle, njima verovatno smeta to šta će da se vidi za onaj period kad su oni bili vlasti. Šta bi im smetalo da vide da li je nešto dobro ili nije dobro u onom izveštaju u našem mandatu? Ako su oni to stavili pod znak pitanja, pod sumnju, on bi rekli, jeste, nije. Ali vraća se priča na ono iza. E, nisu htjeli da učestvuju. Kako oni da glasaju kad sve imaju od papira na stolu protiv nečega, ako je čisto, ili za nešto, a oni su radili to prljavo, a prljavo je. Kako? Kako su razmišljali? Dakle, to govori o njima. E, to pitanje, na to pitanje moraju oni da odgovore. Priča, šatro, neće da se mešaju državni organi. Pa dojte vi, vi ste vlast. Ajde, pošaljite državni organi. Pa vi ste vlast u ovoj državi. Pošaljite državni organi da provere. Ne, ne, vi ne šaljite državni organi, vi nećete učestvati u ovome. E, etiketa je. Priča 300 puta, pa će naravno kažu, pazi ovaj Verko, ovako beo, šta on to radi, šta oni tamo radi. Dakle, očigledno je da su oni. I još jedan dokaz da su oni i ovo što vi pitate. Dakle, budite odgovorni ljudi, izvolite. Pogledajte šta smeta. E, to je ono bežanje celog veka od problema. I bežanje u neki 17. red, kako sam malo pre rekao. Kada neko nek ide stalno u prvi red. Pa nema veze, budu 17. red, ali onda da zna javnost Kragujevačka da ste vi stalno 17. red. Onaj baš, samo što ne padne. Vrlo. E, tu ste. Kao ljudi ste tu. Šta smeta sad? Neke ste otužili. Pa daj, proverite to. Vi proverite. Gde ćete vi lično? Pozovite vaše ljude iz pravosuđa, neka upute ovde ljude da provere. Nećete ni to. A hoćete da date novinama da pišu? O vašem koalicijnom partneru, o onima koji su vas podržili na predsjedničkim izborima, na republičkim izborima, koji su vas pozvali u gradsku vlast. To moral. Ako je to moral, onda je, mislim, ja ne znam gde mi živim uopšte. Evo da zanemarimo celu ovu priču. Teško. Teško jeste, ali šta vi kao gradonačelnik Kragujevca kažete, koji je problem broj jedan u gradu u ovom trenutku? Problem broj jedan je kriza svetska koja mora da se prevaziđe i odnos, način, sistem koji moramo da primenimo da bi što lakše prošli kroz krizu. Dakle, to je problem, kriza. I ja mislim da smo izabrali pravi put i to je i država na kraju izabrala. Mi mislimo da se kroz investicije koje ne smiju da stanu, prelazi kriza, dakle trošite, imate potrebu, imate tražnju pravim investicijama. I to je osnovno i zaduživanje, ne naravno koliko možete, koliko vam se odobri, naravno vam može odobriti republika, za one investicije koje su neophodne. To što smo mi započeli na početku godine, možda i pre početka godine zacrtali, to sad počinje da radi i država. Inače, ako me pitate kako vidim sve ovo, dakle, pošto to jeste najveći problem, veliki problem, a vidim kako na sve ovo gledaju oni koji nas okružuju. Bio sam u poseti Sloveniji, imam kontakte sa investitorima. Meni se čini da su oni koji su u Evropskoj uniji i šire krenulim putem pre kraja krize da što bolje pozicije zauzmu na kraju krize. Dakle, zainteresovani su za Srbiju iz mnogo razloga. Jedna fabrika će da dođe ovdje da se gradi, ne samo jedna. Očekujem nešto više nego pozitivno što se Fijata tiče, i to jako brzo. To što je povećao proizvodnju, što ulaže sad u određene kapacitete, u promene u lakirnici i ne samo u lakirnici, i uvećanje kapaciteta u proizvodnji punta i dovođenje te proizvodnje na nivou 36.000 jedinica na nivou godine, je jedan deo. Dobro je, odlično je. Sad ovi što su pričali drugo neka komentarišu, ali ja očekujem još mnogo toga boljega i to je nešto čime moramo da se bavimo. Dakle, kako, na koji način, što brže, što bezbolnije, na što kraćem dakle, roku da izađemo iz svega ovoga, koji potez uvek moramo da napravimo pre drugih, kako, na koji način. I
kako u saradnju koju imamo sa državom, a koja je također potpisala sa Fiatom, sa nivoa gradonačelnika pričam, memorandum, da dovedemo do takvog dogovora da sve što u memorandumu sa Fiatom bude ostvarno. Kako kažemo, istim na autoput, a tender je u toku, počinju ti radovi negde početkom avgusta, kako Petrovačku također počinju radovi otprilike u avgustu, šta sa Korman poljem i ne samo sa Korman poljem, šta kažu Fiatovi kooperanti koji se javljaju, dolaze, sa nama pričaju. Dakle, to su neke stvari koje su najvažnije u ovom trenutku. Sve ovo što ja pričam će se dešavati u narednih nekoliko mjeseci i sve nešto imam neki instinkt da ćemo opet da prednjačimo, odnosno ostale, da ćemo čuti neke mnogo dobre vesti, mnogo brzo, a već ćemo 10. ja mislim 90. i 15. imati ugradnju prvog dizel motora u Punto. I tu je moguće da ćemo saznati još nešto povoljno, pozitivno, a vezano za naredno ulaganje Fiata. Kad to kažem, mislim na rokove, mislim na onih 200 miliona evra, mislim na te stvari. Mislim da se približava vreme kada ćemo vrlo brzo da raščistimo i te stvari najvažnije, ne samo za Kragujevac, naročito za Kragujevac i za Srbiju. I evo, kraj emisije, samo u jednoj rečenici. Dakle, šta nam je s budžetom, da li ona rupa raste ili se smanjuje? Pa dobro, budžet je na onom nivou gdje je bio, mučimo se, nije lako, nestajemo sa investicijama, imamo nove zainteresovane investitore, imamo neke dogovore sa određenim ministarstvima, jedan od dogovora je pao po znacima, evo tako kažem, prošle subote kad je ovdje bio ministar za infrastrukturu gospodin Mrkonjić. Imamo odličnu saradnju sa direktorom Drobnjakom, direktorom Puteva Srbije. Očekujemo kroz autoput, kroz sve ovo, da se neke stvari razreše, da malo naši izvođači koji su na ivici opstanka, a mi ih samo malo pratimo, da oni kroz ovo što dobiju od vlade i sa našim parama se malo trgnu i da mi sa onim sredstvima koje očekujemo, praktično ona sredstva koja očekujemo dolaze u nekom periodu koji je ispred nas, da prevaziđemo sve probleme. Budžet ne može da bude u tolikom problemu da ne možemo to da prevaziđemo. Znači, sve u svemu ima problema, tu smo i zbog tih problema, mučimo se naravno, ali ništa od vitalnih funkcija u gradu nije pod znakom pitanja. Na mišiće, mnoge stvari moramo da radimo, ali ćemo da ispravimo ove godine. Teško, ali na pravi način, i usuđujem se da kažem da ćemo na kraju godine imati veće ulaganja, dosta veće u odnosu na prošlu godinu, iako se prošla godina smatra godinom najvećih investicija u Kragujevcu. Hvala vam na vremenu, pratit ćemo kakav će biti epilog cijele ove situacije. Gledali ste intervju sa gradonačelnikom Kragujevca Veroljubom Stevanovićem. Prijatno i sve najbolje.